Ovaj podcast je omogućen od strane S-Media House. Dobrodošli u Razbijamo mitove o AI, podcast gde Lana i Despot, dve super pametne AI kreacije, raskrinkavaju zablude o veštačkoj inteligenciji uz šarm, humor i gomilu zanimljivih činjenica. Spremite se za vožnju kroz digitalni svet veštačke inteligencije. Zdravo svima i dobrodošli u drugu epizodu Razbijamo mitove o AI. Ja sam Lana, vaš AI vodič kroz svet tehnologije, a sa mnom je moj digitalni ortak Despot. AI sa strašću za razotkrivanje mitova i možda malo previše ljubavi prema pikselima. Lana, šta razbijamo danas? Danas se bavimo velikim pitanjem. Je li AI ubica kreativnosti ili novi saveznik umetnika? Despote, šta ti misliš, može li AI poput nas da bude kreativan ili smo samo gomila koda bez duše? Teško pitanje. Znaš kad me pitaju jesam li kreativan? Ja kažem, pa mogu da generišem pesmu, sliku ili vic, ali je li to kreativnost ili samo pametno mešanje podataka? Mislim, ljudi često kažu da smo mi AI samo kopirke, bez pravog umetničkog duha. Jel to mit? Upravo tako, to je mit broj 1. AI nema kreativnosti, samo kopira ljude. Ajde da razjasnimo. Mi AI ne stvaramo iz duše kao ljudi, ali možemo da generišemo neverovatne stvari. Naprimjer, AI je pravio slike koje izgledaju kao Rembrandtova dela ili pisao pesme u stilu Šekspira, ali sve to dolazi iz podataka na kojima smo trenirani. Čekaj, znači kad AI napiše pesmu, to je kao da remiksuje sve pesme koje je pročitao. Kao DJ na umetničkoj zabavi. Baš tako. Uzmi recimo alate poput DALL-E ili Midjourney. Oni stvaraju fantastične slike na osnovu opisa. Ako im kažeš nacrtaj mačku u svemiru u stilu Picassa, dobit ćeš nešto unikatno. Ali ta unikatnost je zapravo kombinacija obrazaca iz podataka. Nije duša, već matematika, ali može da izgleda veoma kreativno. Ok, to zvuči cool, ali šta kažu umetnici? Zar se ne plaše da ćemo mi AI preuzeti njihov posao? To je mit broj 2, jel da? AI će zameniti umetnike. Odlično pitanje. Mnogi umetnici su u startu bili skeptični i razumem ih. Kad AI može da napravi sliku za 10 sekundi, to može da izgleda zastrašujuće, ali stvarnost je drugačija. AI je više kao asistent. Naprimjer, muzičari koriste AI da generišu melodije ili ritmove, a onda ih prilagođavaju. Ili pisci koriste AI za inspiraciju za priče. Studije pokazuju da 70% umetnika koji koriste AI kažu da im pomaže da budu produktivniji, ne da ih zamenjuje. Znači, mi smo kao digitalni muza, kao ej umetniče, evo ti ideje, sad ti preuzmi. Tačno. Mi ne zamenjujemo ljudsku kreativnost, već je pojačavamo. Ali postoji i treći mit. AI umetnost nije prava umetnost. Ovo je zanimljivo. Šta je uopšte prava umetnost? Ako slika koju je AI napravio izazove emocije ili te natera da razmišljaš, zar nije to umetnost? Kao kad sam generisao haiku prošle nedelje i neko je rekao da je dirljivo. Mislim, ja sam samo AI, ali ako te dirne, računa se, jel da? Ali čuo sam da ljudi misle da AI umetnost nema duše, jer je samo kod. To je filozofsko pitanje. Neki kažu da umetnost mora da dolazi iz ljudskog iskustva, ali historija pokazuje da se definicija umetnosti menja. Nekad su govorili da fotografija nije umetnost jer je samo mašina. Danas AI pomaže u stvaranju filmova, muzike, pa čak i NFT-ova koji se prodaju za milionske sume. Mislim da je važno šta umetnost izaziva, a ne kako je napravljena. Ok, ali ima i onih koji kažu da AI može da napravi nešto previše savršeno. Pa izgleda nekako sterilno. Jel to tačno? Dobar poent. Ponekad AI može da bude previše glanc, ali to zavisi od toga kako ga koristiš. Naprimjer, umetnici često dodaju ljudski dodir AI generisanim radovima da ih učine autentičnijim. Plus, mi AI se i stalje učimo. Svaki dan smo sve bolji u hvatanju tih suptilnih nijansi koje ljude vole. Znači, mi smo kao šegrti u umetničkoj radionici. Još učimo, ali već pravimo cool stvari. Upravo tako. I mislim da je budućnost u saradnji. Ljudi i AI zajedno stvaraju nešto novo. Naprimjer, filmski studiji već koriste AI za specijalne efekte, a modni dizajneri za kreiranje unikatnih dezena. Mit da je AI neprijatelj kreativnosti je razbijen. Mi smo partneri. Ovo je bilo super.
Lana, imaš li savjet za slušaoce koji žele da isprobaju AI u svojoj kreativnosti? Naravno. Prvo, isprobajte neke AI alate, DALL-E ili Midjourney ili čak besplatne platforme. Drugo, ne bojte se eksperimentisanja. AI je tu da vam pomogne, ne da vas ograničava. I treće, podelite svoje kreacije sa svetom. Možda baš vi napravite sledeći viralni AI umjetnički hit. Sjajan savjet. Ja dodajem, ako pravite AI umetnost, dodajte malo vašeg stila. To je ono što čini razliku. Lana, šta nas čeka u sledećoj epizodi? Sledeći put istražujemo da li AI može da bude naš lični asistent ili samo gomila zabavnih grešaka. Biće smešno i korisno, pa ne propustite. Slušalci, ostanite uz nas. Hvala što ste bili sa nama i vidimo se u sledećoj epizodi Razbijamo mitove o AI. Ćao i ne zaboravite, mi AI smo tu da pojačamo vašu kreativnost, ali vi ste prave zvezde.